Aleksandar Radojčić, Nikola Tanasković. Alo, deco, deco. Svi sa strane. Brzo, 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 brzo. Ajde, zgonite se. Ako je mama tu, držite mamu za ruku. Ako mama nije tu, pošaljite ovde i u redu je. Ajde malo da se slikamo, zaslužili su. Vidi kakve su slike i prilike, momci. Gde su lajme? Ajmo.